Zdravo dragi gledalci i youtuberi, dobrodošli na moj novi video. Kao što znate, ja sam u nekom videu već rekla da će moje ime da se zove MLP Twilight i sad se tako zove. Skraćeno ime da ne bi malo dugačko kao princeza Twilight Sparkle. I ja sam ga promenila u MLP Twilight. I u ovom videu želim da se zahvalim na... Ovo je specijal sa 41 subscribe. Što su subscribe-ovali na moj kanal i sad imam 41 ili možda više, sad još nisam gledala. Pa u ovom videu sam to htjela da vam kažem još nešto. Ovo je jako važno za ovaj video, nadam se da ćete hteti ovo da uradite i da budemo zajedno. Nadam se da ćemo biti BFF, kako se već kaže, preko Vibera ili Vibera, kako vi kažete, da se dopisujemo i te stvari, bolje nego preko YouTube-a. Meni je tako bolje, zato što preko YouTube-a ne mogu stalno da idem, zato što tu stalno moram nešto da obavljam, a bolje preko Vibera, ako naravno vi hoćete. Naravno, ja bih htjela najviše da budem sa MLP Evom, najboljem videu, MLP Rainbow Rarity i Princezom Lunom i Rainbow Dashom. Ja bih s njima najviše htjela da budem i nadam se ako vi želite, naravno ako hoćete, ja hoću, ja sam htjela da budem u BFF, ali ako vi želite, naravno, što se mene tiče, ali svejedno dopisivat ćemo se i dalje na YouTube-u, možemo i preko Vibera, ako vama ne sveta, jer meni bolje tako. Pa i meni je bolje preko YouTube-a i preko Vibera, jedno i drugo mi je lepo, ali više volim preko Vibera zato što to je slatko, to ima nalepnici, dopisuješ se i daš glasovne poruke, vola bi stvarno da čujem vaš glas. Čujem ga preko videa, ali ja bih voljela da čujem preko glasovnih poruka da šaljemo i to. Ako želite, ja bih to htjela stvarno. I nadam se, mislim da ste primetili, napravila sam u Twilight friconicu, je mnogo slatka. I to sam tamo u ovom videu, sad da vam kažem, i meni se mnogo sviđa ovo moje ime. I želim da se zahvalim na 41 subscribe i što su lajkovali moj kanal i moje videe i što su se preplatili na moj kanal, to isto kao i subscribe, samo drugačije. I uvek kažu da se kaže sub, jer to je skraćenica od subscribe, sub. Ja pre nisam znala što to znači, ali sam sad saznala zato što ja sam mislila da stalno pogrešno piše kao zub, tačnije nije, pa nisam znala pa sad znam. I molim vas, samo mi recite koji ste razred, jer mi to mnogo znači. Jer ja sam 3. razred, neko mi je rekao LPS i MLP, neka primala sliku Ariane Grande, sad ima neke životinjice, nisam sigurna. Ona je rekla da je 4. razred sad, ona je jedan više od mene, pa zato mi molim te recite koji ste vi razred, sigurno ste i vi stari od mene, ali meni to sad nije važno, meni je bitno da imam prijatelje. Naravno, sve je drugačije ako smo iz različite zemlje, jer ako smo iz neke koje ne volimo, ne znam šta će onda da bude, ali ne molimo nikom to da kažemo. Reći ću vam ja iz koje zemlje u komentarima jer u videu definitivno ne mogu da kažem. Naravno reći ću vam možda i to bi bilo to sada. Ćao, vidimo se, volim vas puno, ljubim vas, ćao!